kako ćemo znati da smo se konačno iscelili od neprijatnih misli i još neprijatnijih emocija? To pitanje mi stalno postavljaju. Kažu, Gogo, radimo godinama, radimo decenijama, nema šta nismo probali, nema koju tehniku nismo uradili, ali još uvek se vrlo loše osjećamo u životu, negde smo zaglavljeni. Pitanje je kako ćemo znati da li još treba nešto da čistimo kod sebe iznutra ili smo se zaista iscelili, je u suštini jednostavno da se odgovori. Znači, kada više nema nikakve reakcije na nešto što spolja vidite, čujete, na neki način doživite, kada sve što se desi shvatite, ok, to se jednostavno dešava, ja se osjećam jako lepo što mogu to da posmatram, što mogu to da čujem, tada ćete znati da ste se iscelili. Ali tada više nećete imati to pitanje u glavi, jao, kada će to da se desi, prosto ćete vi živjeti taj život da sve prihvatate, da znate da ste kreator, da znate da apsolutno ono što vi zračite da ćete to i da privučete, ali više nema straha da li ćete u nekom trenutku nešto neprijatno da zračite pa nešto neprijatno da privučete. Veoma je važno da zato naučimo da budemo jako iskreni prema sebi, zato što mnogi ljudi sebe zadržavaju pogotovo u ulogama žrtve ili uloge onih koji su tako okrutni da ne mogu da razumeju patnju drugih ljudi, a naravno i oni koji vole da igraju ulogu moći teško se nekako odriču te uloge, pa zato što prija biti moćan i zato što prija da se dobije ta neka podrška drugih kada se plaše vas. Veoma je važno da sebe posmatrate i da sebe prispitate za sve moguće što radite, zašto radite to što radite. I kad bilo gde otkrijete najmanji interes, znači radim to, recimo vaspitavam svoje dete, držim svoje dete strogo zato što ću ja tada imati svoj mir kad znam da sam nekako svoje dete dovela u red, to je interes. Znači radite zbog toga što želite nemir da prikrijete i da ga ne osjetite. Postoje ljudi koji se i te kako iz interesa druže i prikazuju sebe kao nekim svetskim ljudima, zato što veruju da ako se nalaze negde gde je neko fancy društvo, ako stalno negde se pokazuju, da onda veruju da vrede i zaista se druže iz interesa sa tim nekim ljudima koji mogu da ih pozovu, koji mogu da im ukažu šta se gde dešava. Čak i ako znaju da sa tim ljudima nemaju puno zajedničkog, da se ne osjećaju dobro, ali mnogo važnije je biti viđen, biti na određenim mestima i onda se ti ljudi isto pitaju zašto nikako da dođe do neke punoće, pa zato što se radi iz interesa, zato što se ide iz interesa. Znači, najjednostavnije odgovor na pitanje kada ću konačno znati da sam isceljen i dokle ću morati još da čistim negativne emocije, pa naravno dokle god ih ima. Svrha postojanja jeste prepoznavanje emocija, njihovo prihvatanje i transformisanje. Svrha postojanja nije da se živi nekim određenim životnim stilom. Do tog životnog stila će doći tek kada se u potpunosti iščistimo, kada ćemo jednostavno stvarno voliti sve ono što nam se dešava, tada ćemo tek shvatiti koliko puno nekih stvari koje smo ranije mislili da su jako bitni, prosto uopšte nisu važni, nego ono što se dešava, to volimo, to prihvatamo. Veoma je teško ljudima objasniti da čak ako se neko razboli od bliskih, da to treba prihvatiti također sa puno ljubavi, jer i ta bolest neke bliske osobe je na neki način vaša projekcija, znači vi još uvijek treba da otkrijete te emocije koje imate u sebi kada posmatrate svoju neku blisku osobu, zato što je nije dobro, zato što možda mora da uzima neku terapiju. I samo ako tu osobu naučite da volite bezuslovno, da nemate ni malo straha, da nemate ni malo brige oko toga kakav će ishod biti, nego da znate da ukoliko vi uopšte ne brinete, ukoliko vi se zaista izuzetno lepo osjećate, da onda možete toj osobi da pomognete na mnogo načina ili tako što će stvarno u pravom trenutku da zaista dođe do pravog lekara, jer mnogim ljudima su naravno lekari potrebni lekovi još uvek dok u potpunosti ne shvate da je sva moć u njima, ali vaša bezuslovna ljubav njima može da pomogne. Počnite odmah sada sebe da preispitujete kako se osjećate u određenim životnim situacijama, dokle god ima otpor prema onome što se dešava, dokle god ima negodovanje, dokle god ne možete da spavate zbog nečega što se dešava, to znači da je uzrok u vama, da treba sebi da se okrenete. Tu će mnogo da vam pomogne isceljivanje vremenskih linija, zato što isceljivanjem vremenskih linija možemo da otkrijemo uzrok našeg stanja u ovom životu, a uzrok je negde daleko, daleko u nekom prošlom životu.
i da prosto vidimo ako je uzrok nekom našem nemiru bio neka stravična drama, možemo tu dramu ponovo da vidimo i da je iscelimo, da shvatimo da sve ovo što se dešava u ovom životu se dešava za najveće dobro, jer bez tih spoljnih situacija, bez tih ljudi koji nas nekad i nerviraju i naizgled ponižavaju, mi ne možemo kao duša da napredujemo. Postavite sad sebi odmah pitanje gde sam još uvijek zaglavljen, šta još uvijek ne mogu da prihvatim, osvestite dobro emociju koju osjećate i onda priznajte da baš ovo gde jesam zaglavljen u stvari i želim da ostanem zaglavljen, zato što mi to pomaže da na neki način dobijem pažnju drugih. Kada se iscelite od potrebe za pažnjom, tada više nećete mi postavljati pitanje kada ću ja biti iscelen, prosto tada jeste isceljeni.